Звезда се огласила. Ново саопштење са малог Калемегдана. У просторијама клуба присутне су две контроле, буџетска и пореска. Црвена звезда обавестиује јавност да су у просторијама клуба присутне две контроле, пореска, коју врши пореска управа, и друга, коју врши буџетска инспекција. Папири се чешљају и у Хумској улици. После звезде и Партизан се нашао на мети инспекција. Иста ситуација е и код вечитог ривала, пошто пореска и буџетска инспекција бораве и у просторијама КК Партизан, речено е спорт клубу из извора блиских црно-белима. За разлику од људи са малог Калемегдана, челници парног Валјка нису желели да се оглашавају поводом ове ситуације.